Ćao svima, ja sam Lana Nikolić, radio voditeljka i novinarka Radio Beograd 202. Pored toga pišem za različite portale, pišem na svom blogu i bavim se omladinskim radom i aktivizmom. Prevashodno sam skoncentrisana na rad sa ljudima iz osetljivih društvenih grupa, a unutar toga na mlade sa hendikepom. U ovom videu konkretno želim da ohrabrim devojčice sa hendikepom, zato što sam i ja bila devojčica sa hendikepom. Ona koja se razlikuje i koja u svakom društvu štrči. Žao mi je što danas nisam sa vama i što ne možemo da pričamo uživo, što ne možete da me pitate što god želite uživo, ali hvala Bogu društvene mreže pa možete u svakom trenutku. Ja se nadam da ćemo se drugom prilikom videti i da ćemo razgovarati, a da će ovaj video da vas inspiriše da zajedno pokrenemo ovu važnu stvar, dakle da ohrabrujemo naše devojčice sa hendikepom. Sve devojčice su važne, ali se njihovim ohrabrivanjem već bave neke aktivistkinje, a ohrabrivanjem devojčica sa hendikepom se ne bavi gotovo niko, ili bar ja ne znam da se bavi. Ja sam želela da svojim primjerom kažem mojim devojčicama, našim devojčicama, da nemaju čega da se plaše i da će sve biti u redu. Tako što ću im reći, dakle, ja dolazim. Dakle, ja sam iz jednog malog mesta na jugu Srbije koje se zove Blace. Prvih 10 godina života provjela sam u selu i ona se zove Donje Svarče. I da, i dalje postoje, ali prazno je, nema ljudi u njemu. Dakle, tu sam brala kukuruz, gajila životinje, mazila životinje, vodila krave da pasu, napasila ovce sa dedom. Sve što se radi na selu ja sam radila i odrasla sam kao jedno neverovatno voljeno, željeno i čuvano dete. Kao veoma talentovano dete koje je bilo nadareno za više različitih stvari i gde su ti moji talenti poštovani, hvaljeni, jel, unutar porodice, što je mnogo pomoglo da ja budem ovako, jel, sigurno u sebi vesela osoba. Onda smo se preselili u grad, zato da bih ja mogla lakše da idem u školu. I tad je krenula žurka, jer sam tada već postala na neki način tinejdžerka, dakle od 10. godine pa nadalje. Ja mogu otvoreno da vam kažem da ne postoji ružniji period u mom životu od teenage perioda. Ja sam bila užasno nesrećna, mnogo tužna, uverena da mene niko nikad neće voleti, da je to što ja imam x noge katastrofa. Ne za mene lično, ja sam bila jako srećna unutar sebe, jer sam imala svoj mini svet umetnice, ali sam bila uverena da me niko neće voleti zato što se razlikujem, da nije dovoljno što sam ja pametna. Da ja treba da budem samo pametna. Da ne treba da budem i lepa. Kako sam ja znala da sam lepa? Pa tako što mi je non stop u kući to govoreno. Ti si lepa, ti si pametna, ti ćeš da odobaš, ti si odlična, ti si naše blago i tako dalje. Dakle, ako imate devojčicu sa hendikepom, ovo treba da ih ponavljate svaki dan i da vas ne mrzi. Kako smo završili tako da ja i dalje budem nesrećan tinejdžer i mlada osoba? Tako što je žena u našem društvu posmatrana pre svega kao objekat. I možete slobodno da me mrzite, to je činjenica, dakle žena mora da bude pre svega lepa u ovom našem društvu i kad se kaže za neku ženu tamo, prvo kažu lepa, pa onda uspešna i tako dalje. Znači prvo mora da bude prihvatljiva za oko i što ja kažem za pokazivanje, a posebno ako je dečko u pitanju, pa kako je on to ženu našao, jel mora da bude super zgodna i to. E, a ti nisi zgodna i ti misliš da te niko neće. Ti nisi zgodna na tipičan način da se bolje izrazi. Pa ja sad imam x noge, pa mene niko neće htjeti da smuva. Pa svi se muvaju u 12. godini, pa idu pisamca, ono podeljenje, ja ne znam što da radim. Hvala nebesima, ja sam imala knjige, ja sam mnogo čitala. Pa onda niko nikada nije posumnjao da mene u stvari interesuje vrlo da se muvam. I to, nego sam ja uvijek bila samo pametna Lana, jel, koja ima sve petice. A u stvari me vrlo zanimalo sve to, ali sam se pravila kod me ne interesuje, jer mislim tome doprinose i stigma u sredini, jer vas niko ne pita za dečka s jedne strane, s druge strane vas pitaju pro forme, kao elem, hoću da vam kažem da taj užas u kome se vi možda nalazite sada jer ste različite i niko vas neće, odnosno to vama tako izgleda, može da se završi i završit će se 100%. Kako mogu da vam tvrdim tako što sam ja završila taj užas vrlo uspešno? Dakle, radim kao radiovoditeljka danas, doktorantkinja sam, imam dečka i mnogo ga volim i on mene voli i super nam je. I pokušavam sada vama da kažem da nemate razloga da se brinete i da će sve biti okej, a to mi je najvažnije od svega što radim i što sam nabrojala na početku. Važno mi je da znate da ste lepe. Takve kakve ste, da ste lepe. I to ne samo fizički lepe,
nego i duhovno i emotivno i kako god želite, vi ste lepe i nezamenljive. Jer da smo svi isti i da smo sve iste, to bi bilo jako dosadno. Zamislite da postoji tamo negde gomila žena koje su sve isti, sve imaju brown kosu. Pa kako bi ja onda tu postojala sa ovom mojom ludom kosom, piercingom i ekstravagantnim oblačenjem? Nikako. Mi moramo da budemo različite da bismo ulepšavali ovaj svet. I da bismo davale snagu onima kojima je potrebno da dobiju snagu i da bismo ohrabrivale žene generalno i devojčice generalno i devojke generalno da su dovoljno dobre, da su dovoljno uspešne, da koliko god da ih društvo ne prihvata na prvu loptu, da ćemo napraviti svoj put i da ćemo se izboriti za to da budemo tretirane ravnopravno kad god to bilo. Ja dolazim iz male sredine, nije bilo uslova za moje školovanje, završila sam ga pomoću stipendija. Moji roditelji nisu imali novca i hoću da vam kažem da ukoliko dolazite iz sredine gde nema podrške, ni za vaš hendikep u smislu vašeg dnevnog funkcionisanja, gde nemate personalnog asistenta, gde ne možete napolje iz zgrade, postoje stipendije koje možete da dobijete i postoji internet, postoje društvene mreže, postoje načini da se obratite i da stavite do znanja javnosti da vi postojite, da vi želite i da ćete vi da doprinosite i da imate pravo da budete deo ovog društva ravnopravno i da ćete vi to da iskoristite. A da biste tako činile, da biste uperile svetla reflektora u vas kao što ja činim svakog dana, samo treba da jako volite sebe. Najvažnije pored toga je da volite sebe, da se obrazujete. Dakle, obavezno gurajte to obrazovanje, gurajte sebe da idete na faks, da idete u dobru srednju školu. Naći ćete načina, možete i mene da nađete na mrežama. Za sve postoji rešenje, bukvalno za sve postoji rešenje. Samo treba da želite da iskopate to rešenje. Jer ono neće samo da se pojavi. Ja sam tu da biste vi bile hrabrije i da bismo u budućnosti imali više naučnica, novinarki, voditeljki, umetnica sa hendikepom. Da bi žene sa hendikepom postale vidljivije i da bi svetu postalo jasno da mi itekako želimo, možemo i deo smo svega ovoga oko nas. Nemojte da dozvolite da vas neko ubedi da nećete imati dečka, imat ćete dečka. Bićete jako voljene i sve će biti okej. Zajedno ćemo to da postignemo. Sve moje devojčice, sa i bez hendikepa, mnogo vas volim. Pišite mi ako vam nešto treba. Budite slobodne da to uradite. Budite hrabre. Mnogo volite sebe. Hoću da vas vidim za nekoliko godina kako zajedno aktivistički guramo i pravimo društvo u kome će devojčice koje se razlikuju, devojke koje se razlikuju, žene koje se razlikuju biti napokon prihvaćene i vrednovane i gde će biti posmatrane kao ono što zaista jesu, a to je blago. Zaista blago različitost. Naravno, ovo nije mesto gde vi svi treba sad odete kući i da zablejite onako privatno, ja što lepo ona Lana ispričala, ja i ćao. E ne, dakle, ja ovo ne radim sama, ja ovo radim sa vama i svi vi koji sedite tu i slušate ovaj video ste tu da mi pomognete u tome. Ja nemam nameru da guram ovaj kamen nezavisno. Svi ste odgovorni svojim postupanjem prema devojčicama sa hendikepom i pružanjem ili ne pružanjem podrške njima. Dakle, ja vas pozivam da nešto organizujemo zajedno, da pokrenemo zajedno stvari, da ohrabrujemo naše devojčice sa hendikepom. Danas, sutra bude više vidljivijih, jer nas i danas ima. Ja sam ubeđena da u našoj Srbiji postoji gomila devojčica sa hendikepom koje nisu vidljive samo zato što ne mogu da izđu napolje, a ne mogu da izđu napolje jer imamo gomilu arhitektonskih barijera. Ajmo zajedno da promenimo da sve bude bolje.